I pozdrav i sredoci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5. Nastavljamo sa modovima. Ko je današnji mod? Današnji mod jeste Iron Man, najnovi Iron Man. E sad, ovaj mod i sredoci je izašao pre ne znam koliko, znači skoro je izašao, ne znam sad tačno u dan kada je izašao, ali je skoro izašao ovaj Iron Man. Pa da, pa on može da leti. Pa on može da leti. Pa on može da leti, pa jok, ne može, brate. Okej, okay, ovako se spuštamo, pazi kad se spušta, brate, znači cepa sve živo. E sada, i senovci. Na E, kao što vidite ovdje desno, možemo da menjamo, znači šta želimo. E sad, ako želimo ove rakete, mi uzmemo i ispaljujemo rakete. Gledaj, ovo je sve izbjegao. E, pa nećeš, prijatelju, ti izbeći Iron Mana. U, brate, sam ga pukao, gdje je? Ne, seri, gledaj da tišao. Ajmo, ispuštamo neke rakete. Gdje je? Pa nema ga više, pa naravno da ga nema. Pa kako će ga biti? I oj, gdje su pale ove rakete? Čoveče, gdje su pale ove rakete? Okej. Okay. A, pa dobro, neka dođe policija slobodno. Neka slobodno dođe policija. Ja to želim. Opa. Gdje si pošao, prijatelju? Okej, okay, ajde uzmemo nešto drugo. Ovo je dobro. Čekaj bre. Brate, ali sam te spržio, okej? Okay. A ovo mi se sviđa, pajte se ovo, sedoci. Pajte se ovo. Znači, popnite se gore, onda se spustite ovo. Kako do jaja, brat. Pajte se ovo. Op! To je to, okej, okay, ajde šta je sljedeće? Oh. E, i ovo je dobro. Ovo je dobro, čekaj. Čekaj. Vatra, brat. Vatra, pajte vatru. Opa, pa odoše. Pa gdje je bre policija bre, šta je ovo? Pa šta je ovo, brate, ja sam ih sve spržio. Pa se ovo, pa sad skeliš. Dođe ovamo helišu, nemoj sad da begaš. Pa što begaš sad? Pa vi ste se zapalili. Opa. Pa ste su ušli jebote. Htjeli su duđu ovdje, pa da ste vi normalni? Evo, za čas ispržite auto, pa se ovo. Gdje, gdje ste? Okej. Ajmo, pa možemo i mi, pa možemo i da pucamo ako želite. Pa imamo mi svašta. Pa da li ste vi normalni? E, jedino ovo ne znam šta je ovo, brat. Ono, malo pre. Ali ovo znam šta je. Ovo i tekako znam šta je. Čoveče. Neki kolica napravio, šta je ovo? Čekaj, idemo gore. Odo ja za čas. Što gorim, brate? Ja gorim, jebote. Lodno gorim. Gledaj se kad pade, pa se kad pade sad. Bam, brate mi. Što gorim ja jebote. Ijo, što je? Koja to me ura pada, bre? Ijo, pazi, ovo će ti siću. Pa nema prijatelju da si razit. Ijo. Okej, dobro, da malo da padnem. Gde Iron Man da pade? Brš. Okej, gde su? Gde su? Okej, to je to. Pazi ovi. Pa gdje ste pošli, bre? Brate, ovo ne može se razbije. Evo ga, dobro, ja rekao ne može se razbije. Okej, okay. Čujem heliš. Gledaj, šta će. Pa šta ćete vi, prijatelji? Paci. Pa ste vi normalni, pa gdje ćete proti mene, bre? Ovo je Iron Man, brate, Okej, okay. Idemo. Brate, kako moćno, pazite ovo. Čoveče! Okej, okay. Spuštamo se. Bum! Brate, ja smo glupili. Okej, okay, čekaj. Ovdje ćemo. Ima li koga ovdje? Ima li koga? Ima ih. Šta će bre, prijatelj? Šta tebi nije jasno, a? Šta tebi nije jasno, bre? Gledaj što se plaši, pa šta se plašite? Paj se ovo. Odneo sam ga, padio. Pa evo su. Pa evo su. Što? Pa dur ima bazuku. Ne seri. Brate, oni koriste bazuku, Lado. Šta je bre ovo? Ne seri, gled koji heliš me napao. Pa morate vi da gorite sad. To je to. Šta je? Gled što ispali. Evo ga. Gotovo je ovaj heliš, pada. Padaj. Opa, ovaj. Okej, pa imamo ovdje novo društvo. Pa mi je ovo novo društvo ovdje. Čekaj. Evo, pucit ću vas ovako.
Ili ipak, a? Jesi za raketu rekao? Ajde! Pazi ovi! Pazi ovi! No što izbjegavaju, e? E, prijatelji, pa ja mogu da budem višlji od vas. Znate samo. Okej, okay, idemo dole. Uop! E, jebi ga, pao sam u vodu. Čekaj, stižem gore, stižem gore! Stižem gore, op! Evo me! Da! Samo ne, nije mi tu Spider-Man, brate, ali jebi ga. Moramo, moramo, ovaj, da spavnujemo i Spider-Mana. Okej, okay, dođu ovamo, bre. Gle, ovaj, gle, ovaj. Pa što hoćeš ti? On mene, on meni našao tu nešto. Oooo! Gde ste? Begaj. Čekaj. Stari ti prijatelju, to je to. Begaj, idemo u vojnu bazu. Idemo u vojnu bazu. Ajmo na ovaj avion. Da li može stignemo na ovaj avion? Kako dobro izgleda, brate. Mnogo to, lepo su ga napravili, brate. Sviđa mi se. Opa. Koči. Je, ne budem... Ne bre! Mogu da ga uništim. Jeboti, koliko sam raketa ispalio njega. Ijao! Čoveče! Direkt u vojnu bazu će padne. Direkt u vojnu bazu! Ijao! Neće u vojnu bazu. Gde ste bre? Čekaj, da imamo šta rade ovi. Op! Bum bre. Čekaj da uništim odmah avion da znate. E tako. I ovaj ovdje avion želim da uništim. To je to. I ovaj ovdje avion želim da uništim. I ovo želim sve da uništim. Gde ste sad? Ooo. I misliš da ja ne mogu da te ubijem, a? Ne su li preživao jebote? Gle. Ne mogu da uništim. A uništio sam ga. Ne seri. Gle ovo. Ne. Ajde. Tižu ga rakete. A sam ga uništio, brate mili. Čekaj, imamo, gde su tenkovi oni? Opa. Evo mene. Pa gdje je vojsko? Ooooo. E, čekaj, šta se desi? Tenk. Da sa vatrom ga ovako ispržim malo. Gdje si, prijatelju? Op. Pa ti već izgoreo. Ej, jebi ga, brate. Pazi koji što svira. Ovo je pucu svog jebote. Jebote! Šta je ovo? Dođe vamo. Gle. Evo i ovo je gotovo. Pa gde ćete bre? Gle auto. Ha, sam ga istopio, brate. Ovo je znači plus milion stepeni je. Evo ga. Tank je otišao, ovaj. Evo ga i ovaj tank. Ajde. Doviđenja. Gle. Pa ovo još ide. Ti još ideš, prijatelju. A neće da može to. Ne. Ooo, pa gde ste vi? Pa vas tražim. Pa baš vas tražim. Aj brš. Evo su šedni. Pa ko je još uspio da pobegne Iron Manu, brat? Ko je još uspio da pobegne Iron Manu? Gde su, bre? Ooo, evo su. Gle, ovo će da spusti ove dole. Nemoj ti. Pazi ovaj. Pa šta glumiš ti, prijatelju? Šta glumiš? Pazi ga. Znači, ja ću samo da odradim ovo, prijatelju. Paj se ovo. Samo ovo, gledaj se ovo. Gledaj. Pa ti, ma ovo. Oni se sami ubili. Pa ne možete, možete da pucate do ujutru, e. Ovdje treba malo jače. Ovdje treba jače. Ovdje treba rakete. Ajde, doviđenja. Brate, bili, nito se ne vidi koliko se trese ova slika. O, ovi su dosadni gore, e. Mora da ih uništi. Pazi ovi. Ajde, odlazim ja. Evo ga još jedan avion. Čekaj, da probamo, daj da probamo, brate. Da sletimo na njega, jebote. Ne, pa uspeo sam. Okej. Ne može, brate. Ne, ja hodam po vazduhu. Jebote, šumator, jebote, ja hodam. Izgleda mi da propada malo više sad. Jebote, nema nikog ovde. Ijoj, otkud vi ovde? Pa gdje sad? Pa malo pre sad ulazio, nema nikog ovde. Ne skači dole, ej.
Ne skači nikako dole. Brati, neko iz prvo lice izgleda, je. Kako čudno. Gljubi. Pazivi. Kako dobro izgleda, je. Pazi ovo. Kako dobro je, bolj. Sa dve ruke. Brati, ovdje možete da radimo neke stantove, kao, a? Da prolazimo između zgrada, e, jebote, ne stale mi zgrade. Ne stale mi zgrade! Mnogo brzo ide, ne možemo da mi učita teksturu, jebote, život. Gdje si, prijatelju? Imam nešto za tebe. Zajebavo sam se. Ljudi, pa vidiš, nije ništa, ovaj preživeo, brate. Čekaj, uzem pare samo. Gdje ovi, glavi, glavi, glavi. Brate. Nego ovaj preživo, i ovo preživo, eto, pa kažem ja, nije to ništa. Da imam šta će biti s ovim autom, ajde imam. Hop! A ne znaš zašto mu služi ovo, brate? On ne radi ništa. Čekaj, što sam mu ispustio ovo? Ovdje kao beležim. Čekaj, mislim da znam. Brate mili, šta je ovo? Šta je ispuštao ovo, neke strelice? Pa evo je policija, e, tamo da isprobam na vas ovo, e. Evo ga, sad jesam. Pa i se ovo, evo ga. To je to, heliš pada. Ili pada, pa nego šta nego pada, pa ide, op. Bum. Okej, gdje su još? Pa tu ste. Evo ga, i ovo je gotov. Evo su dole. Stižem. Pazi ovo, prijatelju. Gle ovo. Jebote život. Ček. Mogu više da označim. Sada imam bazuku. Joj, pregazio me. Begoj! Putuj, srećo moja. Srce mi se steše. Opa. Padam! Urac, padam. Nema padanja. Mogu ovdje da označim? Evo. Probušio sam balon! Probušio sam balon! Mogu na njega da sletim? Mogu! Čaveče! Ovo je moćno. Ovo je već moćno. Brate mili. Sad znam zašto ovo služi. Znači morate kao prvo da markirate. I onda, brate. To je ovo, dobro je, brate. Neki kao slow motion. Gdje ste? Jebote, direktno sam na vas pao. Ne, krvarim! Opa, šta bi ovo? Pazi ovo, sad će više njih. Opa. Gotovo. Okej. Koliko mogu? 3, a? Op. Brate mili. Pazi ovo. Pa i sad ovog označim. Gaj bre! Ej, slud! Označim ovog. Pazi ovo. Op. Gotovo. Evo ga onaj što pega. A je ovog i onog tamo. To je to. Evo dolaze ovi već. Uvijek ovaj sa bazukom. Ajmo, op. Doviđenja. Ajmo ovde. Doviđenja. Tebe nismo značio, a? Ajde, i tebe. Ujebote, gdje mi je prošlo bazuka. Poprimao RPG. Ti imaš RPG, a? Brate. Uvijek sam u zadnji moment. Čekaj. Kad hoćete se kurčite, ajde se kurčimo do kraja. Šta je? Nisi pao, a? Sad jeste, hopa! Gledam što iskaču, da nećete možda u vodu, a? Evo ga, prvi pao u vodu. Ne seri, brate mi! Jebote. Op! Koji glič, jebote, život. Gde sam? Dobre. Je peti život koji glič. Okej, senovci, ovdje ću završiti klip. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom i pišite mi šta želite još da snimim sa Iron Manom. Brate, dobro smo odradili ovu teksturu, brate, sviđa mi se. A do tada, senovci, jedan veliki pozdrav!